Radovi na uređenju školskog dvorišta osnovne škole Dobrila Stambolić u Svrljigu, koji su započeti prošle nedelje, privode se kraju. Današnje asfaltiranje predstavlja završnu fazu izvođenja radova, čime će ovaj prostor postati bezbedniji za učenike, ali i funkcionalniji, jer će omogućiti izvođenje brojnih aktivnosti. Asfaltira se negde oko 780 kvadratnih metara prostora. Na taj način rešit ćemo problem koji je više decenija ovde prisutan. Rekao sam i prošlog puta da pored asfaltiranja je odrađena kompletna kanalizaciona mreža i atmosferski kanalizacioni, tako da će taj problem koji je godinama bio veoma veliki problem za ovu školu biti će na ovaj način rešen. Još jednom da napomenem da se ovi radovi izvode kompletno sredstvima lokalne samouprave i ja im ovom prilikom još jednom zahvaljujem na razumevanju i uloženim sredstvima na poboljšanju uslova života i rada učenika u našem gradu. Lokalna samouprava u prethodnom periodu pružala je veliku podršku poboljšanju uslova rada i boravka dece u obrazovnim ustanovama u Svrljigu i to je učinila i ovoga puta, jer je celokupan projekat finansiran sredstvima iz budžeta opštine. Najveći broj pritužbi i roditelja, ali sami zaposleni upravo bio na ovaj deo. Iako smo tokom godina ulagali dosta u rekonstrukciju osnovne škole, pre svega završena je ograda koja je stara od osnivanja škole i koja je bila nebezbedna za decu. U toku godine smo je zamenili smo i rekonstruisali toalete, kabinet za hemiju, trudili smo se da obezbedimo i nove učionice za najmlađe i polaznike, učenike prvog razreda. Ovaj plato, kao što sam rekla, je bio u jako lošem stanju. Nemogućnost da se bilo kakva aktivnost odvija dovela do toga da u finansijski plan i u neki program razvoja škole bude uvršteno izvođenje ovih radova. Saradnju između rukovodstva opštine Svrljig i osnovne škole Dobrila Stambolić pohvalio je i narodni poslanik Milija Miletić. Asfaltiranje, završetak sportske hale, sve za dobrobit dece i za bolje uslove života ovde u školi i dece i radnika. Mislim da ovo je dobar potez svih u lokalnoj samoupravi i ja ću normalno, još jedno ponavljam, uvek na svakom mestu gledati da se što više obezbede sredstva za opštinu Svrljig, za školstvo, za zdravstvo i za sve ono što je potrebno našim ljudima koji žive u Svrljigu. Radovi u dvorištu Svrljiške osnovne škole danas su u potpunosti završeni, a njihova vrednost iznosi nešto više od 3 miliona dinara.